Hej maleni, čini mi se da je ovaj dan baš dugo trajao. Konačno je došlo vreme da se svi ušuškamo u tople krevete. Hajde! Ali da, nećemo otići na spavanje, a da ne čujemo barem jednu priču. Zato brzo, uzmi svoju igračku i smesti se u svoj topli krevet. Večeras čitamo priču koja se zove Nepostojeća grmljavina. U jednom selu, nadomak jednog užurbanog grada, sa svojom divnom ženom Milicom, živeo je farmer po imenu Jovan. Jovan i Milica su svoju farmu voleli najviše na svetu. Tu su imali jednu divnu kuću u kojoj su provodili divne zajedničke trenutke, a oko kuće se nalazio pravi mali raj. Milica je imala svoje divno dvorište u kome je raslo svakojako cveće šarenih boja, čiji se divni miris širi oko kuće. Sa jedne strane kuće se nalazila velika bašta sa voćnjakom gde su se mogle naći svakojako ukusno povrće od krastavca do bundeve, a iznad bašte su bili drvoredi jabuka, krušaka, kajsija. Sa druge strane kuće su živele njihove životinje o kojima se brinuo Jovan, a koje su uvek bile tu da one njemu pomognu. Kokoške da im daju jaja za ukusne pite i kolače, krava da im da mleka kada im je to potrebno, ovca da im da vunu za zimski jorgan i bitni gospodin Petao da ih svako jutro obavesti da je stigao novi dan. Jedne tople letnje noći, dok su Jovan i Milica spavali u svom krevetu, Jovan se iznenada trgnuo iz sna. Šta se to čulo? Upitao je Jovan. Da li to napolje grmi? Nisam očekivao da će kiša pasti. Vreće sa žitom su još uvek napolju, nisam ih uneo u ambar. Požalio se Jovan svojoj supruzi Milici. Odlučio je da ustane iz kreveta i da pogleda odakle dolazi grmljavina. Ustao je i otvorio prozore širom. Ali, kada je otvorio prozore, nije imao baš šta da vidi. Nebo je bilo vedro, veliki mesec je sijao, okružen zvezdama kojima se nije znao broj. Nigde nije bilo ni jednog jedinog oblaka na vidiku. Pomislio je kako su oblaci možda ipak isuviše daleko, pa se zato vratio u svoj krevet i nastavio da spava. Ali, nakon 10 minuta, ponovo ga je probudila ista ona grmljavina koja je sada, činilo mu se, bila jača. Ovo mora da je oluja, pomislio je Jovan i ponovo je ustao iz kreveta. Opet je širom otvorio prozore, ali kada je stao da još jednom dobro pogleda odakle stiže grmljavina, ponovo nije imao šta da vidi. I dalje na nebu nije bilo ni jednog jedinog oblaka. Stvarno mu ništa nije bilo jasno. Vratio se u krevet, ali kroz 10 minuta opet je sve krenulo iz početka. I tako cele noći u krug. Jovan cele noći nije mogao oka da sklopi. Nije se više toliko brinuo da li će mu vreća sa žitom pokisnuti, koliko nije mogao da shvati odakle dolaze ti zvuci grmljavine. Jovanova agonija je trajala čitave noći. Onda je došao novi dan, koji je bio lep, sunčan i bez oblaka, kao što je bila i noć. Jovan je odustao od svoje potrage za oblacima i grmljavinom. Ustao iz kreveta, presvukao pidžamu, umio se, oprao zube i započeo svoj novi dan. Samo je on znao koliko ga obaveza čeka, iako je bio veoma umoran. Bilo bi najbolje da prvo unesem vreće sa žitom u ambar za svaki slučaj. Možda će i večeras grmeti i možda će stvarno na kraju neka kiša pasti. Odlučno je rekao Jovan i prionuo je na posao.
Kada je sve vreće sa žitom preneo u ambar, sledeće što je trebalo jeste da uđe u štalu i nahrani svoje životinje. Već je pomišljao kako je vreme za njihov doručak, ali je bio iznenađen njihovim strpljenjem, pošto bi svakog drugog dana do sada životinje već uveliko bi bile uznemirene ukoliko im doručak kasni. Kada je ušao u štalu, imao je šta da vidi. Sve životinje su ležale, svaka u svom oboru i sve su spavale dubokim snom. Petao, kokoške, ovce, krava, prase, konj, sve do jedne. Šta se ovo dešava? Upitao se Jovan, češkajući se po glavi. Zašto sve životinje spavaju kada je uveliko dan? Sinoć je bila ona čudna grmljavina, a sada usred belog dana ni jedna životinja nije bila budna. Jovanu ništa nije bilo jasno, ali je morao da nastavi sa svojim aktivnostima. Čekao ga je i rad u polju, a trebali da popravi neku staru mašinu za obradu drveta. Dan je prošao tako kako jeste. Životinje se jesu probudile, ali veoma kasno, i činilo mu se kako nikad umornije nisu bile. U toku dana je odlučio da kada bude palo veče, malo da istraži svoju okolinu. Kada je pao mrak, Jovan je uzeo baterijsku lampu i otišao da proveri životinje šta rade u štali. Svetlo im je već bilo ugašeno i verovao je da uveliko spavaju, ali je ipak želeo celu farmu da proveri. Na njegovo veliko iznenađenje, kada je prišao štali, čuo je neke zvukove. Baterijsku lampu je ugasio i polako se unutra ušunjao. Ušao je u štalu, a tamo je imao šta da vidi. Na vrhu nekih starih merdevina, čiji je vrh obasjavala mesečina sa krova, čučala je jedna sova i zamislite šta. Pričala je priče, a dole oko merdevina su sve životinje sedele udobno na svojim mestima i sa punom pažnjom slušale sovu. Na kraju, kada bi sova završila priču, sve životinje su krenule da tapkaju nogama tražeći još jednu priču. Hoćemo još, hoćemo još, hoćemo još. Uzvikivale su životinje dok su trapkale nogama o pod štale. Sva ta buka od njihovih trapkanja je baš asocirala na zvuke grmljavine. Kada bi sova i drugu priču završila, životinje su ponovo tražile novu i tako u krug cele noći. Znači tako, to je bio zvuk koji me je budio. To nije bila grmljavina, nego trapat nogu mojih životinja koji su iznova i iznova tražile novu priču. Jovanu je sada sve bilo jasno. A onda Jovan je nažalost morao da prekine pričanje priče ove mudre sove. Upalio je svetlo u štali i ušao među životinjama. Žao mi je, drage moje životinje, ali noć je uveliko pala i vreme je za spavanje. Ali želimo da čujemo još sovinih priča. Životinje su tužno tražile. Mislim da ste za sada čuli dovoljno. Vreme je za spavanje. Sutra nas čeka još jedan naporan dan. Životinje jesu bile razočarane, ali su morale da se slože sa svojim gazdom. Shvatajući koliko su životinja zavolele sovu i njene priče, kada je izašao iz štale, morao je da pozove sovu i sve joj lepo objasni. Draga gospođice sovo, tvoje priče su izuzetno zanimljive i drago mi je što si odabrala baš moje životinje da njima pričaš priče. Ali bih želeo da se nešto dogovorimo.
Slobodno svake večeri, kada mrak upravo padne, slobodno dođi, ali ispričaj mojim životinjama jednu najzanimljiviju priču i završi je. A onda obećaj da ćeš doći i sledećeg dana sa još jednom novom uzbudljivom pričom. Meni su životinje veoma potrebne, a i ja njima, a svima nama je potreban miran san. Zato, da bismo svi mogli da radimo razne poslove koje nam svaki novi dan zadaje, moramo noću dobro da se naspavamo. Sova je shvatila da nisu svi noćne životinje kao ona i da dok ona danju spava, drugi danju moraju i da rade. Složila se sa farmerom i tako je i bilo. Svake večeri, kada bi prvi mrak počeo da pada, nakon večere bi sova dolazila u štalu kod svojih sada već prijatelja životinja i pričala im priče. Priče su bile pune avantura i raznih dogodovština. Životinje bi zadovoljno išle na spavanje i sutra dan, kada bi se probudile, sve bi bile spremne za bilo kakve poslove. A farmer Jovan više nije morao da brine da li se stvarno od nekog čuje grmljavina ili je ipak sve to bila samo jedna lažna uzbuna. I tako, uz dobru priču je svima počelo da se spava. Moram priznati i meni, a verujem maleni i vama. Laku noć do neke naredne priče.